I pozdrav svima ljudi, ovdje je Ša Gaming HD i danas snimamo mini igre na Mineplexu i snimat ćemo Runner. Jedna od poznatijih mini igara na ovom serveru, mnogo ljudi je igra. A ja mislim da mi ovo malo ide bolje nego ostale mini igre, pa sam odlučio ovu da snimam. Sad samo da ne moram, meni je bio sad da dođem u top 3. Valjda, u top 2 sam možda i pobedim. Da, možda i pobedim. Teže, ali moguće je. Da, drugo sam mjesto, ali igrat ćemo još nekoliko partija. Dobro, nije loše. Prvi, nisam odavno igrao u mini igru, ali super mi ide, sjećam se od pre. Igrat ćemo još nekoliko partija. Što se tiče ovog kanala, snimat ćemo još i GTA 5 ponovo i snimat ćemo i Counter Strike sa mojim drugom Ratkom. I snimat ćemo ja Gario, to su neke Google, znate, i to će snimati moj jedan drugar. Tako da će biti dosta snimaka. Sad, ja ću presjeći ovaj video dok se ne napuni ova mini igra, pa vidimo se. Da, znači nastavit ćemo sa mini igrom Speed Builder, zato što ja sam imao sad ovo rano ujutru i retko ko igra Runnera, to je malo starija mini igra. Sad ćemo igrati u Speed Builders. To je najnovija mini igra na Mineplexu i sad ćete vidjeti o čemu se radi. Što brže da uradimo što nam Gwen kaže. To je ovaj ovdje Guardian. Aha, znači onda 3 za 3. Jedan, dobro, ovo nije, mislim, teško. Sam treba da zvatim da je ovaj seljak ovdje. Nisam vidio da je drugi, nema veze. Sad, tap. Ja mislim da je ovako, jeste. Onda ide ovako, sa svake strane, ja mislim da ide po 2 komada. Tako. I nisam završio, ali valjda nisam najgori. Vidjet ćemo, ja mislim da ovaj najgori. Ja sam 71%, pa trebalo bi da ovaj ovdje najlošije uradio. Da, jest. Prošao sam sljedeći rundu, je prvi put igram u mini igru. To je drugi put, jedno sam probao pre nego što sam počeo s njim. Lollipop, krstić, dobro. Dobro. Hop. Sad, mi ide ovako. Pa vamo. Sad ćemo vidjeti. Nisam najbolje siguran. I onda ovako nešto. Loše sam ovo uradio. Skroz loše. Ne veze, sad ću nabacati, možda budem baš na svi su dobro uradili. Možda čak i nisam loše, možda ovaj loše uradio, sad će vidjeti, ali ja mislim da sam ja loše malo. I nisam, da, ovaj je gore radio da mene, dobro, prošao sam, idemo dalje. Na loše građevine sam prošao, nema veze. Sad Guard, aha, dobro. Znači, ovdje, dobro, onda, no dobro, otprilike znam. Pa ovdje jedan i ovdje jedan. Onda ovdje ovako nešto. Pa ovako. Da, ovako nešto, mi sad ću vidjeti. Nisam zapamtio najbolje. Možda neki, cvetovi nisam, možda ovdje ovako.
nisam siguran, ali možda ostanem ja. Da, ja mislim da ću ostati, ovaj baš loše poređao. Da, ja mislim da će ovaj ovdje ispasti. Nije broko neki. Aha, dobro, ja sam i dalje prošao. A dobro, nisam loše izgradio. Au, ovo je malo teže. Znači, 1, 2, 3, 3, aha, dobro, možda i uspijem, ajde. 3 sa 3 ide. Obično drugo, 1, 2, 3, 3, 3, 3. Sad ide ovako. Ne, ide ovako. Aha. Ovako bi trebalo. I ovaj ovdje. Onda u visinu. Sad to nisam siguran. Mislim da ide ovako nekako. Kraj. Nisam najgore, nije ni to uradio. Mislim da ću proći i ovu rundu. Ja ću izgubiti. Ovo je bolje, mislim čak. Da, ja sam izgubio. Pa dobro, bio sam četvrti. Da, četvrti sam bio. I to je bilo do što se tiče epizode. Nadam se da vam se svidjela i vidimo se u sljedećoj. Ćao!